Fiskalni savet u svom izveštaju za 2017. godinu navodi da bi stečaj za Pančevačku azotaru bila najizglednija opcija. Oni kažu da ovo preduzeće posluje neodrživo i da funkcioniše na osnovu prebacivanja svojih dugovanja na Srbijagas. Inače, Srbijagas u 2017. godini je imala 25 miliona evra nenaplaćenog gasa, a čak dve trećine tih dugovanja bila su dugovanja Pančevačke azotare. Sličan takav izveštaj bio je i za 2016. godinu. Stručnjaci iz Fiskalnog saveta navode da bi trebale velike investicije u Pančevačku azotaru kako bi napravila održiv model poslovanja i kako bi se proizvodnja stabilizovala i da je prvi znak da će doći do stečaja bio taj što vlada Srbije u projekciji budžeta za 2018. godinu nije predvidela subvencionisanje azotare u Pančevu. Radnici se ne slažu sa odlukom o stečaju, traže da se pronađe model poslovanja za ovo preduzeće. Inače, kako kažu, ako do toga ne dođe, oni će radikalizovati protest iz dana u dan.